Lako je otkriti vatru u pepelu. Lako je otkriti vatru u pepelu. Ja prvi otkrih da cvet mrzi pčelu. Ja sam pomoću tajnih elektroda prvi ustanovio o čemu razmišlja voda. O čemu sija sunce. To svi zemljoradnici znaju. Ja sam pronašao kraj u beskraju. Ja sam saznao jednog davnog maja da beskraj boluje od kraja. I više od toga, ja sam uz šolju čaja otkrio da kraj pati od beskraja. Prijatelj, divan iz ponornog čela, prosipa zvezde na banatska sela. I više od toga, ja sam u Banatu svoju ludu glavu našao u blatu.